Basta, dai, spiegare solo per la mente. Parliamo! Sta! Io non trovo un idiota! Come nel modo? Principe da Gnapoli! Principe da Gnapoli! Udare Miliona! Bene, udare, udare! Ne Yosh! Ne Sad! Udare, udare, udare! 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 Drži katama da se flasha! Puni! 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 Resi, budale! Mi senti recca? Ma... Sono in ginocchio, vedete? Dai, dai, devo dare il tamo. Udarai. Udaranga! Imasga. Imasga. Po, vrati se nazad, vrati se nazad. Ne, al... Tu, vidiš, šamašći. To sam uradio isto. Nemoj... Sorry, nemoj auto, tako. Kak? Ne! Nemoj. Ja ti dali sve ovo prost blane, sve. Nemoj mi bežati. Proti, ja nisam očekio će ovo. Ja nisam još cijelo, ti sam mogli pude ovom kilo. Oooo, kako sam da... Priđi. Ajde, ajde. Oka, oka. Beži. Na minima pritisni jebote. Razmišljaj malo. Okreni kada gore, kada gore. A priđi jebote, kjer. Ali gledam live. Jebeš live. A ti ga gledaš, sad ću jebeš. Jebeš sad live. Idi kad tamo da godarim. O, beži, beži. Beži. Bežiš ti moj kurac. Čuvu, ti gađaš mi na mala farmu, nema spet. Ti gađaš mi na mala farmu, nema spet. Daj, jako kontrola. Ne! Ple! Kako si glup! Ja se okrenam bacim in dvol, dečko se pleš. Ko je uzok ili? Kako je ko flasha si? Ma neću flasha. Ha vidiš minija na bri! Ćuti retarde. Pokupioš dosta. Dosta, treba sve da se pokupi. Hende kjel. Ne. Ne, ti imaš refleksi. Sorry. Vrati se nazad, idiote, pogodit će nas. Ko će nas? On, sa ku. Spis. Brati! Ne troluj! Vidi kada tamo da je minione bri! Rotar, neko je sesuje te. Vole me kurat što je kur... Ne sesuje nas gori. Bra, nemoj trola! Kako će gledanim? Nemamo kupu, ako pogodi ku mrtvi smo. Beži za minione. Aj sad možemo ga dobijemo, baci joj to sranje. Beži, beži, nazad na minione. Pa pogledaj, pa pogledaj! Idiote! Uradio sam to. Beži! Okrenj ka njemu! Luta! Ču! Udri ga! Reši mi ga, lubri! Nije ga da samo držiš. Šta? Ko je pogodio kill, izvidio se te. Ti pogodio kill. Jes kurac. Seri li će? Možda da ste tu li pogodio. To. Vrati umri jednom se. Kupi onaj... Ne to, ne to. Vrati i to. Kupi i to, longsword. Longsword, i pošu ga. To. Nemoj dva! Jedan. To. Idi gore. Dva piši. Dobro je, ajde idi gore. Stavi ga na dvojku. To. Sad, na minimum. Na minimum. Nazad, nazad. Kaj nisi na minimum? Nisam ga uzeo, bratić, nisam! Serio! Idi da ga nabodim u glavu. Idi još tamo, idi slobodno, nema ništa! Ajde, okreći se, krećemo. Da nastaka je bacam na... Pa na miniona! Ne mogu da baci meko ako mi ne držiš na miniona, miš. Reži nazad. Baci vamo na miniona, da ode. Pomeri mi se samo, molim ti. Kako si spor, druže! Te bra, ne mogu s ovim mišom, retardiraj me vi. Idi gore, stop, da ga udarim jednom sad, dok fanim. Priđi još malo, priđi. Što bacaš kill odmah? Beži nazad. Znam, idi, to. Baci na majku u flash sad, ajde. Gdje ćeš? Baci, priđi tamo, priđi. Ne mogu da baci, kad si ti handicapiran, druže, ne možda priđi. Ja ti drži na minima pola sata, ti ništa. A kreni kad tamo da ga nabodim. Šta mi bežiš? Beži. E, se smijet, nemoj. Vole me kurac, ajde, možemo ih dobijemo dva na jedan. Samo priđi.
Još da nema manje. Ne možeš Zoe da dobiješ, šetar. Nazad, mogu. Priđi tamo. Priđi na Miniona, bre. Idemo sad na njega, idemo. Nemoj, pusti, priđi. Baci vamo, a vamo poveri! Da flashujem i handicapu! Da si flashovo! Pa, kaj pa, treba pomeriš vamo mi! Pa pomerio sam! Nisi! Išao sam sve vreme vamo! Nisi, držao si vamo, kako sam flashao vamo, ne sedim vam na snimku, da viš gde si držao. Vidjet ćeš ti kura. Ne po, idi dole, stani, kupi ovaj. Druže, mogli smo da preživimo. Pa mogli smo, ali s tumor. Ne, ne, brate, mi si pomerio vamo, mi smo gubili, ti držiš sve na kuli. Sve vreme držim vamo. Držiš na kuli. Sve vreme držim vamo. A se padimo, si držao na kuli. Hajde. Pa držao sam, da si ga nabadao u glavu. Ne, brate, kad sam gubio, ti si držao. Ne, da, vidjet ćeš, brate, vidjet ćeš da si držao. B, samo pritisni B. Kaže B, samo pritisni B, ja nam više. A ne, pa ali, ono, kažem ti da bi ti znao da staneš, Kendi. Bukvalno, brate. Daj mi onaj, da pokažem, ko bi valjalo, on bude spomenut. Dodaj, tamo. Evo, znači, buci si kupi. Može patiki za trčanje. Ali ne voli sneg, nije pogodan za trčanje. Trava je okej. Trava je okej, vidiš ovdje. Tu, ajde retarde, beži gore. Daj mi da nastakam tu. Idi sad dole ka Velkozu, bravo, dobro smo nastakali. Idi ka Velkozu, idi ka Velkozu. Idem uprati meni. A ne derem se, snimam brez za YouTube. Majka, pozdravi mi subscribere. Ajde, sad ću Sani, odi, pozdravi. Vi. Ajde. Tu i reci, pozdravljam. Subscribeujte se svi, tako reci. Ne mogu to da izgovorim. Subscribeujte se svi, reci. Idi na reda. Subscribeujte. Subscribeujte se svi. Daj mi, klik na nju. Rešti budale, bre. Budale, bre. Idi ovde, priđi ovde, da napravim jedan trik jedan. Stani tu. Pa, priđi mi još tu. To. Sad idi vamo, ajde, priđi tamo. Stani, roka. Lijevo idi. Pa. Rešti ubića nas. Daj ubi ta govna, bre, kad smo već počeli. Idi ka tamo, možemo ga ubijemo. Nema nikoga. Sam je. Sirota, nema drugara. Na Miniona. Okreni mi tamo. Okreni miš, molim te, molim te. Idi ka gore. Da, to. Ajde, dobijamo ih. Joj, emo, što me ližeš? Okreni ka njega, na njega okstavi miš. Traši se vamo. Dole. A brate, glup si, ne možeš da mi... Ali, zašto mi miš držiš gore? Samo okreni na njih, da bi mogao da ih... Kaže, okreni miš gore, da se flashujem. Ne, rekao sam ti okreni gore, ali mi smo se flashovali, ne moraš ti da držiš 20 minuta. I posle sam odmah okrenuo, pa će ti Q. I Olena se stavio. Ali nisi lepo, brate, omašili smo. Pogodili smo samo ovog kurca. Trebali smo bojicu, brate, to. Imali smo damage, imali smo vi, nije imalo ultu. Tako da... Svaki turnir koji smo igrali, clean je bio. Znači, ćuti. Dobro. Dole idi. Stavi, baci vam. Kaka si ludak jebote. Idi dole! Da vardujem! Tu. Pa idi. Šta ćeš dole? Dobro, pušaj, ajde. Pa da, pušaj. Pa idi gore! Ne deri se, šta ti rekla mama? Dole mi, pogledaj mi dole na mapu da idem gdje su. Dobro je, stani tu. Ajde, postavi da dolazimo. Pa dobro, treba nam si. Double B. Zašta da budu? Zato što si hendikep, trebali su oni da biju. Ajde tamo bacim kuu. Bež. Stanova da se... Pa kreni da bacim kuu! Moram kuu da bacim. Baci kuu, moti! Ne mogu da bacim kad si lud, brate. Baci kuu. Na Minione, bre! Pogodi, molim te, druže. Desno. Kako desno, reći? Beži! Pa nemoj cinkat ni da! Prestani da rejđu. Kada je ovo hendikepa bolestno? A, ubio ga. Beži! Dobro je! Pa ne primaj sav damage, nije ti to majka kupila. Okreni se da nabodem u kuku. Beži. Čuj, zaseravaju nas, burac, si ti loš. Idi da udarim kuku!
Zoji je to. A idi do Darinku! Daj ću te majke mi kjulem u glavu. Pra, idi tamo, idi tamo. Evo ih ovdje se bio, eto. Znam, idi da bacim kup. Ajde, ajde, ajde. Na Miniona, na Miniona. Kakog Miniona si ne? Raptora! Ajde, ajde. Ja nemo me bacio. Čuh, kako bih udario pesticom u glavu. Idi gore. Ko nemoj da bacim? Molim te, stani ovdje. Laka pobjeda, bre. Reši budale, bre. Dobili smo ih, bre. Prešti, tako se to igra, tako se to radi. Clean. Ja sam bio velkoz, na primjer. Ko te jebe, druže, beži, dođi. Ja sam nebitan, ćao tako. Druže, nebitan si, načist. Hvala svima koji su pogledali ovaj klip. Da, ja sam svidio. Nova sreća, nova godina. I uskrsi, nova. I sve vas. Sve vas, vas, i tako. Da. Bacite like. Share i subscribe. Da. Realno, bilo je laka pobjeda. Brate, još da si ti bolje igrao. Misliš da si ti bolje bacio magiju, ovaj bušino jedna. Znači, kažem ja, mu da ću bacati vrdovi, dođem stojim u bušu, pola sata čekam bacati vaš. Gdje si očajan? Da, nije bilo mene. Dobro, baci jedan bicep za kraj. Dej, čekaj ti. Ajde ti prvi. Ubaciš ovdje na efekt. Da.